U odnosu na prethodnu godinu, javno preduzeće Pošta Srbije ostvarilo je dobit već od 40%. Zbog čega su pošte dalje najuspešnije javno preduzeće ovde kod nas u Srbiji? Šta je recept takvog uspešnog poslovanja? Da li te poslovne principe primenjuje i kada je njegova stranka u pitanju? Kada očekuje povećanje plata u javnom sektoru i penzija? Da li će uskoro menjati koalicioni tabor? Da li će biti izbora? To su sve teme za našeg sledećeg gosta. Rođen je 1952. godine u Kačarevu, a gimnaziju i ekonomski fakultet završio je u Beogradu. Ističe da je 30-godišnje stručno iskustvo stekao radeći na bankarskim i financijskim poslovima, od bankarskog pripravnika do generalnog direktora financijske organizacije. Za zamenika gradonačelnika Beograda izabran je 2008. a 4 godine kasnije postao je direktor javnog preduzeća Pošta Srbije. Iako je predsednik partije Ujedinjenih penzionera Srbije, on ističe da će penzioner postati tek kada bude imao 65 godina. A on je Milan Krkobabić. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošlicu u ovaj program. Evo nas već nekako pri kraju godine. Evo sad će jesen. Boga mi ide, ide. Tu je već, ide brzo, da nekako se svode računi poslovanja ove godine, a već se uveliko prave planovi poslovanje i za sledeću godinu. I da nastavimo priču onda gde smo stali, a to je o kako se pojedini direktori odnose prema kompanijama koje vode na osnovu vašeg primjera. Kako vidite ovu godinu i kakva će nam biti sledeća? Uslovi poslovanja nisu nešto bolji u odnosu na prošlu godinu. Znači, tržišna konkurencija je izražena, ima novih igrača, borba je, ja bih rekao, zaoštrena. I jedna kompanija, sad bilo u vlasništvu države ili privatno, sve jedno, vlasništvo i nije mnogo bitno u tom smislu, ako želi da opstane na tržištu, Boga mi mora dobro da povuče neke prave poteze. Ako dozvolite, ja bih se okrenuo ovim javnim preduzećima koje su i ključ danas za Srbiju. Zahtevaju zaista suštinske, dubinske promene. Znači, nove organizacije, potpuno definisane nove organizacijne šeme, preraspodelu ljudi... Šta to znači nova šema, nova organizacija? Kako vi to vidite? Pa, primereno. Svaka organizacija se i pravi i ona postoji da bi mogla da odoli. Sad sam ovo slučajno, ali jednostavno morate da budete spremni da se suočite sa konkurencijom, sa potencijalnim partnerima i sa izazovima tržišta. To ćete uraditi na taj način ako ste najbolje spremni. Trkač koji se sprema za učestvovanje na olimpijadi ili negde, naravno da će da trenira, izabraće adekvatan trening da bi mogao to da uradi. Nešto slično je i u privrednim subjektima. Znači, ta organizacija mora da bude... Pa podrazumeva se, to je ključni trener, jedan čovek i onda pravljanje ekipe. To je ključ svega. E sad, u našim uslovima, ali ne samo u našim, zanemaruje se jedan bitan faktor. To su zaposleni. Nema od danas ove emisije bez kamermana, bez vas, bez ljudi u režiji. Taj stvaralački potencijal tih ljudi mora da dođe do izražaja. Ti svi ljudi moraju da shvate da su deo tima. Uspešnost ove emisije ili uspešnost Pošte Srbije zavisi od tih svih zaposlenih. Od sposobnosti čelnih ljudi da ih ubede u to. Ali ne samo da ih ubede, nego da ih konkretnim stvarima stimulišu. A to znači uvažavanjem, poštovanjem, a ono što sve nas na kraju interesuje najviše, pa naravno da budu adekvatno nagrađeni za taj trud. I tu leži tajna. Znači, ta sinergija zaposlenih, u ovom slučaju i reprezentativnih sindikata, jer oni moraju da budu bitan deo zajedno sa upravom, čine tim koji mora da da dobar rezultat. Kako to izgleda? Dakle, ako ste već financije pomenuli, dakle, vi imate određene financije, imate zaradu, koliki procenat ste u obavezi da date Republici Srbiji, koja je vaš vlasnik i vaš osnivač, a koji deo možete da potrošite na plate, na dodatne plate, na nagrade i na dalji razvoj? Ne, da pojednostavim, da me građani Srbije shvate. Znači, mogućnost plata ne postoji u javnom sektoru, čak je došlo i do određenog umanjenja. Postoji jedan deo koji se odnosi na dobit preduzeća, deo zakona o budžetskom sistemu je definisano veoma i tu precizno da najmanje 50% ide osnivaču, znači najmanje, to sve zavisi od osnivača, jedan deo mogu da participiraju i radnici. Ali kad govorimo o radnicima, oni moraju, hajde da upotrebimo jedan termin, da budu zastupljeni u optimalnom broju. Ne sme da ih bude ni previše, ni premalo. Ali, nikako ne mogu biti tretirani kao trošak poslovanja. Ajde da uprostimo stvari.
imamo genijalne, pametne ljude tranzicije. Oni su meni omiljeni likovi. Dođu u državu, u preduzeće i samo kažu, sad smanjimo toliko, smanjimo toliko, smanjimo toliko i uštedili smo. Okej, u ekonomiji postoji princip ekonomičnosti. Poštuj ga. Smanjenje troškova može da ide do određene tačke, ali taj koncept nije spasao ni jedno preduzeće, ni jednu državu. Spasenje je na onoj drugoj strani. Pokretanje privredne aktivnosti, konkretno u slučaju određenih privrednih subjekata, pronalaženje novih poslova i oštra borba sa konkurencijom. Rast, razvoj, tehnološke inovacije. Ajde sad nam iskreno na veci. Ali to nastojim uporno da proturim kao novi koncept, novu filozofiju u ovoj zemlji. Moramo da idemo napred, moramo da osvajamo nova tržišta, moramo da otvaramo nova radna mesta. Štedimo, naravno, domaćinski na način kako je to potpuno razumno. I vi se bavite, i Pošta Srbije radi između ostalog, možete nekome da pošaljete onu malu pošiljku da to stigne brzo, naravno, brzom poštom. I onda se pojavio DHL, globalni lider. Oni imaju toliko novca koliko mi svi ne možemo da zamislimo u njihovim poslovanjima. Recimo, imaju flotu od 220, čini mi se, aviona, transportnih. Ako se ne varam, a ne varam se, 450.000 zaposlenih u svim zemljama sveta. Sad i u okviru Nemačke pošte. Kako ste vi reagovali kad su vas ponovo napali Nemci sada? Uslovno, da kažemo, nemojmo da očekujemo. Dobro, kako ste reagovali? Šta ste rekli svojim zaposlenima? A moraš da budeš bolji od njih. Ako želiš klijenta. Građanin Srbije, kad hoće, vi ste uprostili da pošalje neku pošiljku, on gleda da to neko odradi brzo, efikasno i jeftino. Pa potrudi se da budeš brži, da budeš efikasniji i da budeš jeftiniji. A kako kad vi nemate ni jedan avion, a DHL ih ima 200? Na sreću, ajde da kažemo, ili sad u ovom slučaju na sreću, nije baš na sreću. Srbija je mala. Ovde avion ne vredi da poleti. Čim poleti, mora da sleti. Znači, treba vam pasoš posle 2 sata vožnje. Naša vozila su dostupna, to je jedna flota impresivna, od 2000 vozila, pazite, 2000 vozila, 1500 pošta, ekspozitura. To je jedan takav resurs gde gotovo ni jedna od tih kompanija ne može da nas ugrozi. Jedino možemo da se urušimo iznutra. I to je ono što na čemu radimo. Ne možemo da dozvolimo urušavanje. Zato nam treba ta nova organizacija, zato nam treba taj stvaralački potencijal ljudi i njihova svest da u toj konkurenciji 15.000 zaposlenih može da zadrži svoj posao. Ne formalno, nego stvarno. Samo ako budemo bolji. Ništa više od toga. Kako razmišljaju rukovodioci ostalih preduzeća koji se nekako ne hvataju koštac na taj način kao što to vi radite i ne razmišljaju upravo na taj isti način? Juče u štampi, a evo i danas imamo u rubrikama kada je ekonomija u pitanju, žalimo dalje za velikim gigantima kao što je IMT koji se očigledno nije snašao na tržištu, kao što je BIP koji je takođe krenuo tim nekim stazama i nije se snašao. Gde su pogrešili ti veliki srpski giganti u novom vremenu? Pa nisu pogrešili, jednostavno nisu bili primereni novom vremenu. Nisu bili primereni. Imamo mi dobrih preduzeća. Vidimo, Air Srbija pravi dobre korake. Tu nema nikakve dileme. Aerodrom, elektromreža, evo pošta. Znači, počinje da se kristališe određen broj dobrih, jakih, pravih preduzeća. Nisu hteli da daju popust ili neku povlasticu košarkašima. Košarkaškom savezu. Pa dobro, to je sad trenutna procena njihova. Ok, neće, ali možda marketinški, vi ste tu vešti od mene, u ovoj kući, verovatno bi se možda marketinški to isplatilo. Ali, i razmišljaju na drugi način. Ovde se sve tumači sa zadrškom, pa bi se rekli, zbog čega su oni to sad uradili? Mora tu nešto da postoji iza toga. E sad, taj čovek koji to vodi, ili ta ekipa, morali bi da objašnjavaju sve to. Pa nekad se ide i linijom manjeg otpora. Naprosto da vidimo šta će reći neko. Strana kompanija ili dobra, prava kompanija na svetskom nivou ne razmišlja na takav način. Ona razmišlja tržišno i gađa tamo gde treba. Naravno, odgovara samo svojim osnivačima. A odgovara rezultatu. Da. A kakvi će biti rezultati krajem ove godine ili početkom sledeće godine ili kada, vi ćete nam reći, posle novih izbora i to kojih, to ćete nam vi također reći sada. Vaši rezultati. Krenite od izbora. Da budem realan, svako ko danas priča o izborima, priča, zato što nema drugu temu. Jeste sigurni da je to tako? Naša mogućnost da utičemo na tako nešto, potpuno sam realan i svi moraju da budu realni,
je nikakva. Znamo da jedna politička partija, Srpska napredna stranka, ima većinu u parlamentu i da jedna takva odluka zavisi isključivo od njih. Zavisi od njihove procene da li su i kada su ti izbori celishodni. I ne vidim potrebu uopšte da se mi uplićemo u to da li će neko odlučiti. Ne osluškujemo. Mi se spremamo. Permanentno se spremamo. Kako se spremamo? Pa tamo gde preuzmeš odgovornost, pokušaj da odradiš kvalitetno, da imaš dobar rezultat, onda ti je to najbolja legitimacija. Ne mislite da ćemo opstati i dalje. Ajde, opstajemo, evo, koliko godina na tome da ćemo samo na bazi nekakve kampanje, 3-4 bilborda ili 5 izjava u novinama ili 6 stranaka koje će se napraviti pred izbore dobiju glasove. Ne. Ipak građani prate kakav je rezultat, šta je ko uradio, ne šta je ko rekao i ne šta će ko reći. Dolazimo do tačke kad građani Srbije moraju da se opredele. Biramo one koji su nešto uradili. Šta više od toga? A šta će se uraditi danas u SPS-u, to pitam, to je vaš koalicioni partner. Da li vas interesuje kako će proći danas njihov glavni odbor, bira se rukovodstvo, da li očekujete neke veće tektonske promene u tom procesu, pa ćete i vi kao PUPS onda shodno tome možda promeniti stav koaliciju, partnera, gledište ili šta god? Pravi, korektan koalicioni partner ne meša se u tuđe poslove. Apsolutno poštujemo izbor članova SPS-a. Njihove odluke su njihove odluke, njihov izbor je njihov izbor. Na nama je samo da to prihvatimo, da ih prihvatimo kao korektne koalicione partnere. Nikad, apsolutno nikad, u PUPS-u važi pravilo, ne mešaj se u tuđe stvari. Svoje ne damo, tuđe nećemo, to je osnovni princip. Dobro, ali taj princip, ne mislim samo na vas, nego na sve koalicije, to sve važi dok se ne raspišu izbori. Kad se raspišu izbori, svako postaje jedinka za sebe. Naravno, onda se donosi racionalna politička odluka. Što je i logično u političkom smislu. To se podrazumeva, to je nešto slično kao i u poslu. Definišete, to je političko tržište, po Bogu, ljudi. To je isto tržište kao i ovo ekonomsko. Imate igrače na tom tržištu, vraže politička pravila. Ovde se prodaje roba i usluga, tamo se prodaje politička ideja. Naravno, da biste neku takvu ideju prodali, morate pre toga da budete verifikovani da je ona nešto doprinela ovoj zemlji. Kao što u privredi taj proizvod vredi ili usluga koju ste pružili vredi. Nema tu mnogo razlike, ali ima mnogo više odgovornosti. Odnosno, moralo bi da je ima. Ja sam ubeđen da poslednjih, evo, godinu dve imamo taj povećan stepen odgovornosti i to nas razlikuje u odnosu na prethodne izbore. Upravo ti iskoraci koji su učinjeni. Ovo juče, što je urađeno, za mene je to događaj sezone, ova druga revizija sa Međunarodnim monetarnim fondom, to je verifikacija jednog napora od godinu i po dve dana da se stabilizuju finansije javne ove zemlje. Evo gledam sada i istraživanje Faktor Plusa, da, i rejtinga PUPS-a, vi ste konstantni negde na 3,1% ili nešto više. Koliko ste rizikovali sada jer je deo penzija smanjen, deo nekako vašeg opisa, vašeg političkog posla? Da li je to bio rizik? To se nije nekako negativno odrazilo na vaš rejting, iako je moglo da vam se nekako u političkom smislu olupa u glavu, kako se to kaže? Pa moglo je, imali ste izbor da zagalamite i da napravite reprizu Grčke i od toga nema ništa, to je budalaština. Imali ste izbor da budete odgovorni, ozbiljni, da podržite jedan dobar koncept, da date privremeni solidarni doprinos i da postignemo ono juče što smo postigli, verifikaciju jedne stabilne situacije koja nam omogućuje da možemo da vučemo prave poteze. I sada vas pitaju penzioneri koji gledaju ovaj razgovor. Oni to veoma dobro znaju i veoma dobro podržavaju. Kao da čujete njihovo pitanje. Kako zvuči njihovo pitanje? Pa pazite. Kada ćete nam vratiti sada penzije? Al tako zvuči? To uprošćeno deluje. Većina njih su odgovorni i ozbiljni ljudi. Nije bilo pitanje da li je penzija mala ili velika. Ovde je sazrela svest o tome i ključno pitanje, dilema, opasna dilema. Da li će biti penzija ili neće biti ljudi? To je bilo pitanje. Odgovoran čovek želi da mu penzija bude redovna i sigurna. A visina iz praznog čupa nema ničeg. Zavisi od toga koliko smo u stanju da sredimo situaciju u ovoj zemlji. Hoćemo li ova preduzeća da pokrenemo da rade? Hoće li budžet biti pun? Samo iz punog budžeta možemo da raspravljamo i diskutujemo kakve će biti penzije. Kad ćemo napuniti taj ćup? Da li je bar dno prekriveno nekakvim novcem? Da li je polupun ili poluprazan? Ako čekamo da nam neko naspe tu nešto
greška. Ali ako pokušamo, naveo sam primjer nekoliko ovih javnih preduzeća, ako pokušamo da uradimo sve, da ove velike, krupne, gigante srpske privrede, da smanjimo te gubitke, da ih okrenemo na onu drugu stranu, da reformišemo poresku upravu, carinu, da budemo više odgovorni, da pokrenemo, svi zanemarujemo taj realni sektor kao da ne postoji, da pokrenemo, da stvorimo uslove da taj realni sektor radi, mi možemo iz ovoga svega da izađemo. Pazite, uštede na platama i penzijama su 380 miliona, pa ne mislite možda da je to neka nedostižna cifra? Ne. Što su rekli ljudi sa kojima ste razgovarali tokom leta? Činilo se nekako da ste vi među prvima krenuli već. Uvek kada političari krenu u razgovore sa ljudima, krenu da putuju po Srbiji, to svima nama koji se ne bavimo politikom zvuče kao na vreme, pravovremena priprema za izbore. Šta su vam rekli ljudi sa kojima ste razgovarali? Gde ste sve bili? Evo, kakav vam je utisak u Srbiji? Da li je Srbija onakva? Da li je izgled onako kako vi želite da ona izgleda? Otkriću vam, evo, tajnu. Pitali ste, ja moram da kažem, moram da budem iskren, jel, jutro je. Hteo sam da proverim stavove koje zastupam. To mi je bilo ključno. Da čujem ljude. Imao sam nekih, celog leta sam odlazio, računali su negde oko preko 10.000 ljudi je učestvovalo u svemu tome. Dobro. To je jedna impozantna kampanja. Dali smo je na zajednički naziv Karavan Pupsa, ali jedan slogan je bio divan. Svet pripada i nama. To sam čuo od jedne gospođe u Beogradu pre nekoliko godina kad smo radili obuku na računarima. I kad sam čuo da ima 85 godina i da je dobila certifikat, i onda mi je ona rekla, pa svet pripada i nama. Da, svet pripada i nama. Hteo sam da potvrdim stavove koje zastupam, da vidim da li ti ljudi to prihvataju. I prihvataju uz ovakva obrazloženja i sa ovakvom vizijom daljeg kretanja. I ja sam više nego zadovoljan. I onda, evo, pratim ta istraživanja. Ona su takva kakva su, ali izgleda da se to negde tu i poklapa. Hvala vam što ste bili gosti našeg programa. Hvala vama. Hvala vam na ovom razgovoru. Iako mnogi strahuju za poljoprivredne prinose zbog dugotrajne